pitanje je ko je na mostu naredio da se baci suda na studente, na srpsku mladost i srpsku budućnost. Ja znam da je oformljen anketni odbor koji će to ustanoviti, ali onom dečku koji tamo ostao bez oka ga je patrona pogodila u glavu, to bude čekao da se anketni odbor donese svoje mišljenje, bit će mu sve teže i teže. Ja mislim da je to trebalo odmah istog trena da se ustanovi ko je dao takvu naredbu i da za to snosi puno odgovornost. I poslednje pitanje, četvrto, govorite o upotrebi vojske u zaštiti demokratije. To je i gospodin predsjednik predstavništva za prvi dr. Borislav Jović rekao da je on želeo da vojska štiti demokratiju. Ja sam mlad, ne znam baš najbolje, ali ja ne znam nijednu zemlju na svetu da je vojska štitila demokratiju i da je uspela da je zaštiti. Pođimo od Idi Amina, velikog prijatelja Jugoslavije, do pre nekoliko godina, preko Allendea, preko generala Vučilova i tako dalje. Smatram da taj poziv angažovanja vojske u zaštiti demokratije je krajnje apsurdan i da nema nikakvog smisla. Hvala. Što se tiče naredba, molim vas. Dobro, čuli ste odgovor. Molim vas, ja nisam bio obavešten od studenta da traže da dođem na terazije. Da li vi od mene očekujete da ja jedno govorim, a drugo radim? Kad imate 20 i nešto godina, ne razmišljate vi o riziku i ne shvatate da se tu možda igra neka velika igra gde ima puno interesa, puno para i svega ostalo. Jednostavno za to vreme, za te godine koje imate je logično to radite. Zašto uvek tražiti nekog čovjeka za koga ćemo se vezivati? Dajte da se vezujemo neka demokratska stremlja. Zbog toga mi predlažemo tu vladu nacionalnog spasa. Ne tražimo mi da ode Milošević, a da dođe Drašković, što bi nam neko stavili, da dođe Mićunović, da dođe bilo ko. Mislim, uzeo sam ovu gospodu samo kao primjere. Mi tražimo da gospodin Milošević ode, zato što je vodio na slavu politiku, a da se napravi jedna vlada u kojoj će ući svi faktori ovog društva i da bi ta vlada bilo to zajedništvo Srbije. Ako se Srbija deli oko jednog čoveka na dva dela, na dva pola, između kojih je razdor veći iz dana u dan, ne da će se vi složiti s tim, možda i nećete, ali taj razdor se povećava uz ogromnu količinu naoružanja i sve što se dešava, mogućnost sukoba, ta dva pola je jako velika. To je bio prvi put da je neko opet razbucao nekoga ko je bio bog i batina, znači RTS kao institucija. Mislim da neke teze o tome da smo mi mladi, da još ne znamo, ne stoje, jer to su sve ljudi koji će danas sutra bi bar trebalo da upravljaju ovom državom. Dakle, ako bi trebalo za 10 do 15 godina da preuzmu na neki način rukovodstvo ovom državom, ne mislim lično ja, nego uopšte ti mladi ljudi koji sada školuju i koji u svom državi školuje za to da bi joj pomogli danas sutra, onda svakog slučaju imaju danas pravo da kažu šta oni misle da će biti sa ovom državom za izvesno vreme. Danas to izgleda smešno, ali ja sam bio prvi čovjek koji je dobio 50 minuta na televiziji, tako da sa nekim razgovara, bez obzira šta ga taj pital, da možda ošte čujete drugu stranu. I onda sam bio i kod Slobodana Miloševića i rekao mu, vrlo jednostavno, što studenti misle, niste dobri za taj posao, podnesite ostavku, sklonite se, raspišite izbore. Najviše me pogodio odnos predsjednika Miloševića prema nama koji smo kod njega došli. To je jedan odnos koji nije na nekom, po mojom mišljenju, ispod svakog nivoa u stvari. To je odnos kome smo mi ispričali šta smo imali. Gospodin Milošević je ispričao šta je imao, pričamo što nije pomenuo što smo mi govorili. Kada je se razgovor, kada je završio ono što je on imao, rekao, eto, to je bilo to, naše vreme isteklo, bez doviđenja, jednostavno je ustao, mi smo isto ustali, tako da, to je ono što me najviše pogodilo me to što gospodin Milošević utvrdio da je ova politika dobra i da je on neće menjati, nije pokazao nikakvu želju sa nekim razmišljanjem. Mene je Zoran Đinđić zvao da bude na listi Demokratske stranke, zvali smo iz SPO-a i ja sam tad njima, jednima i drugima rekao da ako oni naprave zajedničku listu u kojoj bi ušli i nestranačke ličnosti i koja bi bila u stvari kao sublimacija svega tog protesta koji je tad trajao meseci nešto dana tih mitinga, da ja mogu da dam svoje ime ako oni smatraju da treba, ali da nemam nameru da iz studentske klupe uđem u politiku, a da politikom ću se vjerojatno baviti jednog dana kad budem bio ekonomski nezavisan i kad mi to ne bude bio posao od koga zavisim u životu.
Dragan Đilas, vođa beogradskih studenata s početka 90-ih, jedini je čovek koji je pred kamerama stao nasuprot Slobodana Miloševića, gledao ga u oči i zatražio da podnese ostavku. Na taj način je Miloševiću zabranio sve buduće nerežirane susrete sa građanima. Od Dragana Đilasa je međutim sve bilo režirano onako kako je sam zamislio. Nije ušao u politiku kada su ga zvali, već kada je sam odlučio. Nije ostao u novinarstvu u kojem je bio uspešan, već je otpočeo biznis u kojem je bio još uspešniji. Nije poput ostalih srpskih biznismena pare pravio u Srbiji, već ih je u Srbiju doneo. U stranku je ušao sa vrha, ali je izabrao da se u Narodnoj kancelariji bavi ljudima sa društvenog dna, bolesnima, siromašnima, zapostavljenima. Sada je gradonačelnik Beograda, posle predsjednika države i premijera. Po realnoj moći i po funkciji moglo bi se reći da je treći čovek u Srbiji. Svoju ličnost i karijeru definiše sam. Kada su ga optužili da je tajkun, prkosno je odgovorio da je tajkun. Odrastao je na Novom Beogradu. Želeo je da bude novinar. Uspeh u matematici opredelio ga je da zajedno sa najboljim prijateljem upiše Mašinski fakultet, smer aerokosmotehniku. Ovo nam je zvučao po imenu najbolje, aerokosmotehnika. Sjećam se kod danas da je neko od nas dvojice rekao, kad kažemo devojkama šta studiramo, mi kažemo aerokosmotehniku, to zvuči onako. Ali je smer prelepo, što to u stvari vazduhoplovstvo, tako je na kraju pisalo u diplomi. Bavite se avionima, letenjem. Imali smo svi tada žele da radimo u JAT-u, onda su došle sankcije i to, i JAT je leteo od Beograda do Podgorice i nazad. Tako da je svako od nas potražio uhlebljenje u nečemu drugom. I onda sam počeo radim u Indeksu, gdje je bilo neko mesto gde ste mogli nešto da kažete i da se malo pobunite, a onda se spojili Indeks i Ritam srca, napravio se B92 i onda sam u toj priči bio urednik na 92 studentskog programa informativnog, tako pokušali da menjamo Srbiju. Postoje ljudi koji su B92 shvatali gotovo kao svoj dom, kao jedini prostor u kojem žive i zabavljaju se i rade i sve ostalo. On je bio tih koji je imao jasnu agendu, odrađivao je svoj deo posla na odgovoran način kako je to zamišljao, ali je imao i svoje živote van tog prostora. Ja zaista sam teo da budem novinar. I pisao sam puno i radio i to sam čitavog života hteo da budem. I čitav život sam se nešto bunio. I na fakultetu sam bio predsjednik Saveza studenata, prodekan, izabran prvi na izborima gde su glasali svi studenti, više kandidata. Nekako mi je izgledalo da njemu nije dovoljno novinarstvo, da je on možda čak i tada razmišljao o tome da on bude u stvari političar, a da se ne završi na profesiji novinara, a da mu je profesija novinara poslužila kao nekakva vežba ili kao nešto što je prvi stepenik ili stvaranje nekog određenog nivoa poznatosti. Ja i uvek kad pričam o B92 i danas kada me mnogo puta nervira to što gledam na 92 ili čitam ili slušam, ja kažem da je 92 ipak u ono vreme bila mnogo više od jednog medija. To je bio jedan pokret za promenu Srbije na bolje. 1993. godine bilo je jasno da Srbija neće krenuti na bolje. Studentski građanski protesti protiv režima Slobodana Miloševića nisu uspeli. Živjeli smo u izolaciji pod sankcijama međunarodne zajednice, okruženi ratovima u Bosni i Hrvatskoj. Dragan Đilas kao novinar nije tada uspeo u nameri da menja Srbiju. Rešio je da promeni sopstveni život i uspeo u biznisu. Pošto me pored sa Markom Miloševićem sam pričao kako sam radio meseci i po dana u Engleskoj, nisam ja nosio gajbice. Otišli smo tamo da gledamo Wimbledon i usput radili na gradilištima da bi preživili pravi prozor. I kad sam se vratio ovde u B92, onda su me neki moji kolege rekli, evo, hoćeš da pereš ovde prozore, mi ćemo ti platiti. Ja sam rekao, vi to ne razumete, ja ću jednog dana napraviti sigurno neke pare u životu, ja nemam problem da radim bilo šta. I bilo je jasno i po tome što je često govorio da prvo želi da postane dovoljno imućan, da ne mora da razmišlja o tom finansijskom aspektu pre nego što uđe u politiku. Što je dosta zanimljivo, kao polazna osnova, i bilo je bitno, između ostalog smo mi stalno razgovarali